Mašine, šta radiš to mašine? Malo ga rolujem. Pripremaš nešto fino. Aj malo da se osolimo. To, kune, to. Onda ga malo ubacim. Može biti bilo lakše da ga... Šta tu za popit? Evo, kulenčić smo napravili. Tako i treba. Što ti sam ti neka. Da ti ga pridrži. Malo mi ga pridrži, da. Hoj, baci sad mobitel ovdje. Ne trebamo ispustiti. Ma neću sam ga staviti. Građenje, gotovo. I ništa, morali su kopati kukunac i onda je ono misle to svi zatrpala, kaže, pa zašto je, kad je već iskopano, kaže, napravite to. I podrugo jebote visoki imaš ga, ma ne znam, evo, kao vrh ovoga. Ako ne možda je više. Ma mislim da je više. I on je dole stavio po neke prozore i bitno svjetlo. I to mi možda mi kao profesionalac dolazi i stvarno to svjetlo imaš osjećaj kao da si, kao da nije ono, da si u mrtvom mraku. Nešto. Snimam ja. Ona voli ove zapečene ovako. Paprika, jel? Ne, krompire i ovo. A, krompire, to će sad biti. Ovako malo porazbacam i da... Kako će Da je ona moće. smije presjeti, ili ne smije, Ma, ovo, joj. Vidio, Gledaj, sam se raspao. Ko je priklad? Je, pri kraju. Je, pri kraju. Je, ja bi ga još 20 minuta, ono, jaku vatru i... Još ćemo ovo žara dat gore i Da. to je to više, ne? Majstore, jel ide to, majstore? Evo mora. Idem na Šta radite, majstore, ovo? Evo malo pečenje u maku od prasenca. Aha. Taj su ovo malo se peka tamo onaj izokrinila. Majstore, ovo izgleda vrhunski. A što miriše? Može ova 3. A Baja me zove i kao, bio je regres, a ja njega nisam spoznala. Gdje vidi tamo zvona, biće dasku neku da to stavimo tamo.